borba je, ali neprestana. Pa je onako, ali sa mnom je sve super, Znači, oni su nebitni totalno, tako da... Naravno, naravno. Znam ja šta je bitno, ti i ja smo pričali o tome, tako da... Ne Da. brini se ništa, u svakom slučaju, stvarno mi je super, svi su me stvarno prihvatili, stvarno, možda i nije tako kao što izgleda te svađe i to, ali posvađamo se mi svi, ali posle svi zajedno jedemo, tako da ništa, to nije tako strašno. Ali, zaista, sam se uklopila i sa svima se družim, bukvalno, tako da, nema frke. Kaže mi, ko ti najviše nedostaje? Ti. Verujem mi, vidiš da te non stop po...